drugari? Zdravo. Vreme je za priču. Je. Recite vi meni, da li vi imate kućne ljubimce? Da. Da. Ne. Da. Dobro, ajde, prvo, ko ima? Ok, hoćeš da nam kažeš? Macu. Koga ima? Macu, bravo. Ti, Danilo? Ja sam njen brat, tako da imam moju crnu mačku, jako voli na krov da bude šetka. Znači imate istu macu. Dobro, ko još ima kućnog ljubimca? Znači samo Mija i Danilo ovog puta. Dobro, imaš i ti? Izvoli, Dunja. Ali to nije naša već od komšije, pa onda dijelimo zajedno. Dobro, lepo. Okay. E, u ovoj priči je reč o jednoj devojčici Kristini. Ona nije imala kućnog ljubimca. Kod baki i kod deke imala je psa i mačku, ali u svome domu nije imala ni jednu životinju. I jednoga dana, mamina prijateljica koja je živala u Australiji, došla je na godišnji odmor i odlučila je da jedan dan posveti ovoj devojčici Kristini. I njih dve su otišle u zoološki vrt. O, šetajući tim vrtom, tako su uživale u tom šarenom i čudesnom životinskom svetu. I prolazeći njime videle su ptice, slonove, žirafe, zebre, foke, nilskog konja, videle su tigrove, lavove, majmune i razne druge životinje. A onda ušle su u jednu veliku prostoriju i tamo su bili akvarijumi sa ribicama. Ribice, to su bile male ribice. I tek su se tu oduševile. Posmatrale su taj divan podvodni svet. A bile su ribice različitih vrsta, različitih boja i oblika. I dok su one tako uživale, prišao je jedan čovek koji je tu radio. I ovoj devojčici Kristini poklonio je jednu ribicu koja je bila zapakovana u jednu providnoj najlon kesici sa malo vode. Kada je devojčica to videla, ona se toliko obradovala i odmah su je kupile hranu. A ribica je izgledala narandžasto zlatne boje sa raskošnim crnkastim perajima. Ona je svoju ribicu odmah zavolela i dala joj je ime Zlatna Andreja. Kada su došle kući, uzela je jednu teglu, u tu teglu je sipala vodu i u nju pažljivo spustila svoju Zlatnu Andreju. Svakoga dana davala joj je hranu, menjala joj je vodu i brinula se o njoj. A onda jednoga dana, kada je njen tata došao sa posla, doneo joj je pravi mali akvarijum na čijom dnu je bio sitan beli šljunak iz kojeg su rasle biljke, u jednom uglu se nalazio filter za vodu, a poleđina akvarijuma bila je oblepljena slikom neke prelepe prirode. Ona kada je to videla, ona se zaista obradovala, ali to nije bilo sve. U akvarijumu je bilo još pet ribica. O, kada je tek to ugledala, uskliknula je od radosti, a njenoj sreći nigde nije bilo kraja. Prošlo je neko vreme, otprilike dva meseca, i jednog dana dok je ona posmatrala taj svoj riblji svet u kome je sada uživala i njena Zlatna Andreja, jer je umjesto usamljenosti i tegle dobila pravi dom i prave prijatelje. I tako dok je ona sve to posmatrala, ugledala je nešto sjajno, nešto čudesno je ugledala unutra. Tu su bile dve bebe ribice koje su veselo plivale za svojim roditeljima i svojim velikim prijateljima. Kada je ona to videla, odmah je povikala: "Mama, tata, dođite brzo da nešto vidite." I oni su došli i pogledali su unutra. I naravno, i oni su se obradovali i oduševili. I ona je zajedno sa svojim mlađim bratom nastavila da se brine o njima. Tako što svake večeri njen mlađi brat podizao bi poklopac od akvarijuma, a ona bi posipala hranu za
večeru. Zato, dragi moji drugari, ukoliko imate kućne ljubimce ili ih možda imate kod bake i deke... Kod bake i deke, puno papagaja, puno ribica, jednu mačku i jednu psa. O, divno, pa to je čitavo životinsko carstvo. Ja nemam ni jednu životinu. Dobro, zato ti imaš plišane životinjice. Samo od komisi. Mi dolazu ribice. Da. Ne, nego mace. Mace. E, dobro. Ako imate ili ako ih imate kod baki i deke, volite te životinje, starajte se o njima, hranite ih, izvodite ih u šetnju, jednostavno brinite se o njima. A ako ih nemate, a nekad neka gladna ptičica vam sleti na prozor, a vi joj podarite nekoliko mrvica hleba, vi ćete biti srećni, a ona će vam se zahvaliti svojom umilnom pesmicom. Ali jedno zapamtite, životinje su živa bića. To nisu igračke. Za kraj želim samo da podelim jednu recitaciju o jednom dečaku koji je imao za kućnog ljubimca mačka, ali bio mu je omiljena igračka. Jedan je dečak imao mačka i bio mu je najdraža igračka. Stalno ga je za uši vukao, malo ga mazio, malo ga tukao. O rep mu je vešao stare tave, stavljao vreće preko glave, svilenu dlaku mu potezao, brkove duge u čvorove vezao. Mačak je decu veoma voleo i dugo se u sebi molio da nađe neko drugo dete, drugačije od glave do pete, koje će shvatiti da su mačke životinje, a ne igračke. Dugo se ništa nije zbilo, a onda se ipak dogodilo. Večeri jedne, pod rukom dečaka, nakostriši se siva dlaka, iskeze zube za svetle oči, pruže se kanđi i mačka skoči. Ogrebe dečaka po nosu, ugrize za nogu bosu, frkne u začuđeno lice i pobeže preko ulice. Shvati dečak da nema šale, ni mačke više nisu naivne. Konačno nauči da su mačke životinje, a ne igračke. Zato, dragi moji drugari, volite ljude, volite životinje i volite celu prirodu. U nama dragoj Bibliji postoji jedan stih koji glasi: ko ima prijatelja, valja ili treba da postupa prijateljski. Zato budimo prijatelji sa svima, sa ljudima, sa životinjama i sa celom prirodom.